Kako ocenjujete rad vašeg preduzeća u 2018. godini? U 2018. godini javno komunalno preduzeće je uradilo dosta poslova. Mislim da je izuzetno uspešna godina iza nas i da će 2019. godina biti još uspešnija. U 2018. godini smo uspeli da završimo neke započete projekte, kao što je vodovod u Sotu, kao što je vodovod u Privinoj Glavi i Bikiću, zajedno sa opštinom Šid i sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Također smo uspeli da završimo bunar B13, da završimo bunar B14 sa iskopom. Trebali bi u 2019. godini još da opremimo taj bunar B14. Mislim da je ovo bila jako uspešna godina za javno-komunalno preduzeće. Znamo da je vodosnabdevanje bilo uglavnom uredno. A kakvu vodu piju građani opštine Šid? Građani opštine Šid piju kvalitetnu vodu i to pokazuju sve analize koje mi radimo redovno u toku meseca. Imali smo malo problema u letnjem periodu prilikom vodosnabdevanja, međutim to smo zbog zarušavanja dva bunara na našem izvorištu, to smo rešili time što smo uspjeli, znači, u ovoj godini da iskopamo jedan bunar kompletno da opremimo i ovaj drugi koji kažem da će se završiti sad početkom januara opremanje bunara. Tako da ćemo sa ta dva bunara nadomestiti ukupan naš kapacitet koji daje izvorište i tako da u letnjem periodu neće biti onih restrikcija koje su bile ogled. Kakve su bile platiše građani opštine Šid u 2018. godini i kakva je situacija sa naplatom vaših potraživanja? Ja bih se zahvalio pre svega svim potrošačima koji su redovno izmirivali svoje obaveze jer nam time omogućavaju da mi možemo da investiramo, znači kao u te bunare što smo završili, tako ćemo u narednom periodu, odnosno u narednoj godini i pošto će nam trebati možda i više godina, trebaće nam možda 2-3 godine da završimo taj veliki projekat paralelnog cevovoda. Mi ćemo gledati do 2019. godine i započnemo prve dve faze izgradnje tog cevovoda. Pomažu nam njihovo izmirivanje obaveza, omogućava znači jedno kontinuirano snabdevanje vodom svih potrošača. I ja bih voleo da ljudi to shvate i da s time pomažu jednostavno funkcionisanju rada preduzeća i da mi možemo naše obaveze i naše investicije da realizujemo u korist svih potrošača. Kakvi su vam planovi za 2019. godinu i šta građani opštine Šid mogu da očekuju kad je u pitanju javno-komunalno preduzeće Vodovod? Nama je cilj da završimo taj bunar B14, to nam je prioritet. Također smo u saradnji sa opštinom zamislili da uradimo rezervoar na ulazu u Vašicu. Iz tog rezervoara bi se snabdevali vodom naseljena mesta Vašica i Ilinci i dodatno bi time poboljšali kapacitet našeg rezervoara u Šidu. Najavljen je i vodovod u Ljubi i Molovinu. Tako je, ove godine će se raditi, odnosno 2019. godine će se raditi vodovod u Ljubi. To će zajedno sa opštinom, naravno, i pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo biti urađeno, tako da će im, odnosno meštani Ljube, dobiti vodu. Koristim ovu priliku, znači da svim potrošačima i svim građanima opštine Šid poželim srećnu novu godinu i da predstojeće božićne praznike prevedu u zdravlju, sreći i veselju. Hvala vam na razgovor.